Danas na Veliki petak ispred restorana Sana u Staroj Pazovi u kotliću se krčkala riblja čorba koju su besplatno mogli da pojedu svi ljubitelji ovog jela. Danas postim, ja sam došla na čorbu, ja sam to čula. Dobro je da se okupljamo i da sve više i više vremena i pažnje i tradicije posvećujemo našim pravoslavnim praznicima, svetkovinama. Prvi put sam tu, čorba je, nadam se da je dobra. Danas Veliki petak, ne radi se, malo smo se okupili. Kuva se čorba, odmara se, nema teških tema, lagane teme, tako da odlično. Produžavamo tu našu tradiciju, ne damo da se zaboraviti naši običaj. Jednostavno što je lepo, dobro druženje. Treba svako da proba, ukus i kvalitet je super. Kako bi obeležili praznik Veliki petak i očuvali tradiciju uz post i druženje, ali izašli u susret sugrađanima, u ovom restoranu kuvaju i besplatno dele riblju čorbu već dugi niz godina. Mi tradicionalno kuvamo riblju čorbu za naše goste u restoranu. Riblja čorba je gratis, svi goste koji dolaze kod nas, redovno mi kuvamo za njih. Družimo se za današnji dan, farbaju se jaja, kuva se riblja čorba, posti se, spremamo se za uskršnje praznike. Za naše goste, prijatelje, prolaznike, svi koji dođu mogu da probaju riblju čorbu. Stalni gosti i prijatelji su već bili okupljeni oko kotlića dok se kuvala riblja čorba, a njen miris privukao je i mnogobrojne prolaznike.